Hoću malo da izgledam tako mladalački, pošto me svi daju manje godine nego što imam i zašto ja to da ne iskoristim, jel tako, i da mi styling bude u tom mladalačkom fazonu. Jeste. I'm sexy and I know it. Sve sama osmišljam styling. Sad nadam se da je pun pogodak uvijek. I'm sexy and I know it. Imam decu, ozbiljna sam žena, ali ne mislim da je to nešto neukusno. Znaš, ja ne volim neukus, ali ja sam stala pred ogledalo kuće, sam krenula ovde i smatrala sam da nije neukusno, tako da... A šta ćemo ako bude negativni komentar, ako bude komentara da je suknja prekratka? Ja prihvatam sve. I negativne komentare i pozitivne, to je sve ide u, kako se zove, u rok službe. Tako da, ne možemo samo da očekujem da sve super, ne bi ni valjalo, pravo ti kažem, znaš, ne očekujem.